Stari, moj, trebao si mi reći. Znači, trebalo je biti po jedan metak na mešti. A kak je pobjeda? Sam ono... Winner, chicken dinner, I kaj ti da skin isto neki retardiran. Da, ali kine. Desno. Ima kameru. Legne se na hiles. Kak je ono provirilo na kak tip skill. Tam polubure. Voli ga polac da skepiš se i A šta da? Metki to ne gore ti je za smugao. Samo treba pače. Desno! Bombu mi je hitili. A neme me jebati, stari, no! Pa hiti se... Evo sad kaj bo znal od koje pozicije sam uhitil s granatom. Dižeš atmosferu u zraku, a? Napetost, tenzije. Tu je ti bil. Ti mater, kaj je to za sirotinju pored mene, nigdje ničega uz vodu. Možda Bushman koji, ali dosta. Ovo drugo je žena. Ovo je samo ovo kuću unutra. Kako si ti pokušao kliknuti? Inventor jebote, tu mi je jebote. Mi dugo ronimo. Mi smo ronioc. Mi se davimo. Ali smo i medik. S Thompsonom. Neuništeno sranje. Medik s Thompsonom ulazi na... Svi su pali. Svi su pali! I ja sam. Ko me z leđa gađa? Ti me z leđa gađaš, brade jedan. Ima za revajvat. No. Ne, ne. Od gore be, ali ono